i ove godine smo tradicionalno i svečano proslavili Dan Svetog Save. Slavski svečani obred obeležen je u prostorijama škole, a ovogodišnji domaćin slave je bio Luka Brajović. Bilo mi je veliko zadovoljstvo da budem domaćin. Velika mi je čast što su mi profesori pomogli izaći u susret, što su uvek bili tu kad mi je trebalo. I nemam što više da kažem. Apsolutno sam zadovoljan, apsolutno sam srećan što sam dobio tu čast i zadovoljstvo i što sam bio prisutan, što su svi ti ljudi došli. Ispuni blagi Gospode sve spasonosne molbe onima koji spremiše ovo i spomen vrše i daj im da se naslađuju večnim dobrima tvojim, molitvama prečiste vladarke naše Bogorodice i prisno Djeve Marije i svetog oca našeg Save, čiji spomen danas proslavljamo i svih svetih tvojih, jer ti blagosiljaš i osvećuješ sve i sva, Hriste Bože naš. Naši prijatelji i gosti iz doma penzionera Bežanicka kosa i ove godine su ulepšali svetosavsku proslavu. Lepo su se proveli, fino je sklop stari i mladi. Sami ste videli da smo imali vremena, bilo bi još više i pesama, a jednim rečima, stvarno je nešto lepo bilo. Opustili se i jedni i drugi, tako da se stvarno vidim lica zadovoljna. Ovog puta smo posebno ponosni na naše učenike. Oni su sa puno truda i rada uspeli zajedno sa svojim profesorima da snime film o Svetom Savi. Film koji je urađen je za mene jedno prijatno iznenađenje, jer ovde svakako uz učešće Link Edu TV, divne obrada, ali i đaci i profesori koji su ovde učestvovali, koji su kreirali kako će se to raditi, mislim da su dali svoj pečat i zaista mi je jako drago kako je ovo napravljeno. Sveti Sava putujući po svetu dođe pred jednu crkvu, te stane od čoveka do čoveka u ime Božje moliti da mu što udele. Koji ljudi behu pobožni, davahu mu. Smrzavali smo se dosta, zato što je baš napadao sneg, nismo očekivali, dosta scena je bilo na polju. To nam je baš poremetilo malo raspored. Meni u snimanju je uzbudljivo, zato se prijavljam na to. Kad dođe Vlastelinovoj kući, opet stade moliti da mu što udeli. Vlastelin razjaren zgrabi batinu da sveca udari, ali Bog naredi te mu se ruka zgrči i u njoj batina ostane. ITHS je prva i jedina škola u Srbiji za IT obrazovanje. Mi našim učenicima dajemo stručno obrazovanje, ali ih učimo da čuvaju i poštuju tradiciju.